za kolena je najbolji? Na ovo pitanje veoma je teško odgovoriti jer svako od nas ima svoju viziju idealnog steznika. Sportski lekari i ortopedi mogu ipak dati najbolju preporuku jer svakako imaju najbolji uvid u samu anatomiju kolena, pa onda znaju šta je kolenu najpotrebnije. Ovde ćemo vam predstaviti jedan od steznika koji je upravo preporučen od strane nemačkih lekara, odnosno ortopeda. Radi se o stezniku za kolena sa magnetima. Naime, koleni zglob pokretan je, kao što znamo, u 3 dimenzije i zato je veoma važno da čašica bude dobro zaštićena. Bandažer, treba da obezbedi adekvatnu pokretljivost kolenog zgloba i stabilizaciju čašice, ali i dobru prokrvljenost tkiva i upravo je u ovaj steznik smešteno 11 neodimijumskih magneta koji su postavljeni na najvažnijim tačkama potkolenice i nadkolenice. Mekani gel prsten obuhvata čašicu kolena i sprečava njeno ispadanje. Sa strane, kao što vidite, nalaze se fleksibilne spiralne opruge koje pružaju dodatnu stabilnost i podršku. Još jedna prednost je što ovaj bandažer, odnosno steznik, ne sadrži lateks i neopren, te je stoga prozračan i posebno je pogodan za kožu i omogućava je praktično da ona diše. Prednost steznika sa magnetima jeste jer pre svega stabilizuje čašicu kolena, poboljšava cirkulaciju, ublažava bolove u zglobu, mišićima, tetivama i ligamentima kolena, pomaže kod hematoma i edema nakon povrede i operativnih zahvata, namenjen je sportistima, posebno u sportovima u kojima su povrede kolena najčešće fudbal, košarka, odbojka, rukomet, skijanje, tenis, i preporučuje se osobama koje imaju nestabilnu čašicu, gonartrozu, artritis kolena ili povredu meniskusa i ligamenata. Mislim da je ovaj bandažer pravi izbor, ne samo zato što je preporučen od strane ortopeda, već jer ispunjava zapravo sve uslove koje jedan bandažer treba da ispuni da bi omogućio i adekvatnu podršku i pokretljivost zgloba kolena. Tako da razmislite o tome da li i vama ovo odgovara.